Gospodin Čeler, dobar dan. Dobar dan. Vratio se osmeh. Uvijek on uvijek. Malo prikrive nekad. Dobro, vi ste uvijek takav oprezan. Dobili smo meč koji je bio veoma važan. Veoma važan jer se našao između dve utakmice koje jedna je bila takva kakva je, a ova druga će biti teška. Dobili smo meč što je jako bitno. Jedna dobra, jaka injekcija pred sljedeću utakmicu, a i dobiti Napolju u ovoj ligi je veoma bitno. Pa sigurno, u pravu ste. Međutim, ja ne bih odvajao po važnosti mečeve iz razloga što će liga baš biti takva kako kažete, da će biti dosta ujednačena i ekipe će osvajati i gubiti nepredviđeno bodove. Iz kog razloga je tako? Pa prosto iz činjenice da praktično pola lige ispada na kraju i iz činjenice da je dosta se razredio kvalitet i ono što je bilo aktualno u ovoj ligi je otišlo ka višem rangu takmičenja i ekipe koje su bile snalažljive zadržale su svoje kvalitetne igrače i gledale da se dopune s igračima sa strane. Ta sudbina i nas zadesila, mi smo praktično pola ekipe ne svojom voljom zamenili, međutim sigurno da neće ni jedna utakmica biti laka. To je ovo gostovanje u Sremskoj Mitrovici pokazalo, to je ekipa koja je uzela bodove na strani protiv kvalitetne ekipe IMT-a koja je praktično filijala Čukaričkog. Sa dosta igrača na pozemnici. A IMT odigrao 2-2 s Grafičar. Tako je, sa favoritom i mislim da Grafičar zaslužuje svaki respekt, jer to je opet zvezdina filijala našeg najvećeg kluba. Imaju studioznog i kvalitetnog šefa stručnog štaba koja ga poznajem još iz Radove škole, zajedno smo radili. Jedan trener koji je takmičar i koji će ponovo napraviti igru. Oni su u sličnoj situaciji kao i mi. Dosta uticajnih igrača im je otišlo i oni u hodu pokušavaju da vrate nivo iz prošle sezone. Šta sam ja primetio u ova prva dva kola? Da mi smo lakše odigrali na strani i očigledno igrači koji su tu imaju pritisak igranja nije bilo toliko publike, nije bila atmosfera uobičajena, ali osetio se pritisak kod novih igrača da i želja da se pokažu. Možda su malo izgoreli u toj želji da se pokažu u što boljem svetlu na premijeri i tu tražim razlog što nismo uspeli da dođemo do sva tri boda u prvom kolu. Međutim, isto tako ne želim da budem euforičan posle ove pobede. Gledam otvorenih očiju na situaciju i ova situacija je takva da smo mi povratili ambijent i samopouzdanje, timski duh, videli ste i na treninzima, radi se kvalitetno i možemo da budemo zadovoljni. Međutim, nije euforični ni previše optimistični, jer će biti i pobjeda i poraza u ovom prvenstvu. Ali ne hipotetične. Tako je, ne želimo da precenimo ekipu Grafičara. Imamo još nekoliko dana da ih dobro izanaliziramo, da pogledamo gde su naše šanse i da složno izađemo na taj teren i probamo da napravimo pozitivan rezultat. Ono što moram da kažem, to je da li zbog želje da se dobije prva utakmica, tek ja sam lično možda malo preterao u nekim ocenama, možda zaista u želji da dobijemo Slogu za koju sam video da je takva kakva je, ali očigledno to strpljenje na čemu vi insistirate je neophodno. Polako slažete, da tako kažem, ovaj mozaik, pravite tim koji želite, tako da treba sačekati i tek će biti utakmice, neće odlučiti ni ova protiv Grafičara, ali ono što je najvažnije to je da polako komponujete tim, vidim i po radu na koji način i koje elemente radite, da ovaj tim jača iz utakmice u utakmicu i iz treninga u trening. Jeste, vi kao i ne samo predstavnik medija, već i navijač Radničkog imate pravo da emotivno doživite i pobede i poraze i nerešene rezultate. Ono što ja stalno apelujem na strpljenje, jer vidim ovu polusezonu više kao maraton, ne kao sprint, i kratkoročne euforije i uzbuđenja i kod osvajanja bodova i kod gubitaka. Ni plus ni minus na odgovor. Tako je, da probamo da budemo umereni i da probamo da dostignemo
kvalitet iz prošle sezone u takmičarskom smislu i uvek sam govorio i prošle sezone, ekipa koja bude mogla da ostane iz kola u kolo neporažena i da skuplja bodove će biti u gornjem delu tabele. To je neki ideal koji bi ja voleo i u tom pravcu da krene naša ekipa i verujem da su dobre šanse da bude tako. Ne bude li se to desilo, nije poziv za to da se opet pada u neku depresiju ili da se pravi previše pritiska na igrače, jer oni prosto traže neko vreme da sažive zajedno i da profunkcionišu. Ono što mi radimo na treningu je upoznavanje novih igrača sa našim modelom igre i vi ste to lepo u vašem tekstu opisali. Mi smo ekipa koja želi da kontroliše igru i malo kraćim pasovima i ponekad ne tako direktnim fudbalom, ali sa ubrzanjima napada i sa velikim brojem šansa. Da. To je ono što bez toga ne može. Bez toga smo onda predvidivi. Nešto otprilike kao Zvezda juče prvo poluvreme na ovom... Zvezdu mi ne pomenjete, molim vas. Dobro, to oni su veliki naš tim, nećemo baš njima se poredimo, ali je sveže, pa uzimam primjer. Video sam atmosferu, ja uvek to govorim, na licima se vidi, igra se derbi, dolazi u pravom trenutku i ja sam čuo neku informaciju, da će dozvoliti eventualno neki broj gledalaca. Postoji neka informacija, još nije ništa nije zvanično. Ono što još želim da napomenem, da mi smo u iščekivanju priključivanja tri bitne igrača za nas, to su Strahinja Petrović, Vukan Đorđević i Nemanja Milošević. To su kreativni vezni igrači krila koje mogu da nam oplemene igru i da nam donesu još jedan više kvalitet. Vest, Strahinja je počeo da igra. Jeste, samim njihovim ulaskom u ekipu povećava se konkurencija i intenzitet na treningu i to je jedan prirodni proces. I povećava nam se mogućnost da možemo i da radimo rotaciju i da više igrača koristimo u utakmicama. Pa i vama imate više figura da igrate šah. Jeste, to, pa dobro, to ste u pravu i optimalan broj je 20, mi već upravo imamo 20 tako igrača, a tu neki igrač preko je uvek dobro došao, znate, uvek ima i povrede iz ostanaka zbog žutih i onda je dobro da imamo negde 22-23 igrača. Trkulju niste pomenuli? Nisam ga pomenuo jer se on za dva dana uklopio kao da je tu od početka priprema, pre svega jedna ličnost i momak koji je... On voli Pirot, on ima uspomene. Jeste, ovde je negde i počeo karijeru i golman koji će nam doneti sigurno jedan kvalitet više, iako sam ja prezadovoljan i sa Ilićem, njemu prosto je neophodno vreme da sazri i da prođe jedan put koji je prošao Kojić. Jeste, odličan golman. Dobro. Čekamo derbije, nema nečeg lepšeg u fudbalu od derbije. Tako je, hvala vam.